Kaže meni moja sestra Tijana, pročitala u knjizi Svrha života je da živimo svoj puni potencijal. Mi ovde dumamo, šta je svrha života, šta je život? Čovjek lepo rekao. I šta ovo znači? Svako u životu ima svoj potencijal, svoj strastveni potencijal. Naprimjer, Michael Jordan, njegov strastveni potencijal je bio da igra košarku i on je pratio taj svoj potencijal i ostvario, živeo je taj potencijal. Jennifer Lopez igra, peva, show persona. Ona je pratila taj svoj potencijal, strastveni potencijal i živela ga. I toliko drugih primjera. Šta ovo znači? Znači da treba da prestanemo da živimo po nekim listama. Treba da imamo ovo i ovo, ovako se živi, ovako, tako drugi rade, tako treba i ja. Zato što nije svrha života da živimo po nekim listama ili da živimo po onome što drugi rade, da i mi to radimo u svom životu. Svrha života je da živimo svoj potencijal. Svako ima svoj potencijal. Svako ima svoj potencijal. Michael Jordan je rekao, ajde, Jennifer Lopez džuska, možda bi ja trebao da džuskam. On se je pitao šta je moj potencijal. Ja sam košarkaš. I druga stvar, na putu življenja tog svog potencijala susrećemo se sa strahovima, sa glasovima da nismo dovoljno dobri, da mi to ne možemo, da je to nemoguće i tako dalje. To su prepreke koje mi možemo da savladamo. To ne znači da mi tu treba da stanemo i da nema dalje. Eto, ja sam pokušao, imam strah, ja to ne mogu, imam glas koji mi kaže da ne mogu. Zašto imam taj glas koji mi kaže zašto ja to ne mogu? Ko mi je to rekao? Ko me ubedio? Zašto ja verujem da ja to ne mogu? I naš zadatak je da sve te prepreke koje imamo, strahove, nevera u sebe, da osvestimo da to nije kraj, to je samo prepreka i da nađemo načina da je prevaziđemo kako bismo mogli da živimo svoj puni strastveni potencijal, što je svrha života.